Dobar dan. Dobar dan. Ja sam došao da tako kažem, ne samo da čujem drugu stranu, već ja bih rekao posle svega što sam pročitao i kada su u pitanju kada je u pitanju njegova izjava, izjava Roberta u policiji, da, koju sam vam pokazao. Tako je. I sve ukupno ono što je objavljeno, što sam ja imao kao informaciju, da u celoj priči vi, Tihomire, ste, da tako kažem, samo prisutan tu bili. Tako je, tako je. Ili neka kolateralna šteta. Ljudi su mi ovde rekli, da, a i piše u saslušanju, da je njega udario. Njega niko nije udario, znači on je... E, dobro, Milan Ćirić. Međutim, ajmo sad da budemo iskreni. Iskreni tamo. Ja sam vidio krv. Da. On kaže da je pao. Pretpostavljam da čovek takvih godina neće da laže. Pa ne bi trebao da laže, ali evo ja odgovorno... Dobro, evo ja ovako, kako sam vas video, delujete mi kao čovek koji je veoma korektan i koji neće da laže. Tako. Da, ali mi onda recite, da li je Robert udaren ili nije? Nije. Tvrdite? Znači, tvrdim odgovorno, tvrdim. A kako je pao? Nije pao. Pao je? Jeste pročitali šta kaže? Ja sam pročitao... Je bio neko od vas prista? Nije, bio je komšija, je bio tu, ali on trenutno nije tu. Znači, bio je komšija pristom preko puta mene, on je bio isto svedok, video je, niti je pao na zemlju, niti ga je neko udario, ništa. A... Na kraju, kad je on došao sa ovaj džip da preseče ovog Ćirić Milana, da? Izlazi onako uzrujan ovaj Robert, da? I hvata Ćirić Milana za vrat, Robert, možda je to malo neverovatno, ali istinito. A kako on njemu oduzeta desna ruka, desna noga? Jeste, prijatelju, razumijem te na vaše pitanje, ali... Istina je sasvim druga. Znači, niti ga je neko udario, niti je on pao na zemlju, ništa. Pa odakle mu krv na nos? Krv ima on tu, može svako da prima ožiljak tu od naočare. Najverovatnije ili se zakačio, dakle ja znam, on je bio sav uzrujan. A kako su mu pale naočare? O, dakle, ja znam, nisam vidio kako su mu pale. Jer on je uzrujan i zašao iz džip. Jer dolazila policija da vas i Milana Ćirića pita? Da, dolazila milicija nekako oko 18 časa, kod mene lično. Dobro. Ja sam dao vidio kao sad vama što kažu. Niti ga neko udario, niti ništa. On je počeo da vređa mene. Ja sam mu nekad seo kukuruz pa sam ukrao đubre. To nije ni to tačno. A Milan Ćirić, on se iznervirao, možda bi prošao. Sad neću ja da ga pravdam, nema ga, ja sam zvao tamo. Da, on je bio čovjek stvarno uznemiren. Uznemiren, jer... Eto. On je kao navodno ljubitelj pasa. Pa dobro, nije navodno, on ima pravo da voli pse, tako kao je, i svako od nas. Svi mi volimo tako. Da. A ja osuđujem ovo ako je ovaj Milan Ćirić vezao... On je, ne, ne, ima video. Ima video da on vuče psa. Ja to nisam video, znači. Ali osuđujem... Dobro, ja ću vam pokazati. Okej, okay, nije problem. Ja ću da objavim. Prema tome, to je istina i valjda je odatle... Ja kao predsjednik mjesec zajednice to osuđujem. Nisam video, ali čujem od meštana mojih... Da je to on uradio Ćirić Milan. Nisam video, ali čujem od ljudi. I to osuđujem oštro. Znači, nema on pravo ni da vezuje tuđe kuće, ni svoje kuće. A čiji je taj pas? Pa lutalica, najvjerojatnije. Pa je bio u njegovu avliju. Pa navadno mu pravio probleme. Jer sad on što ga je vezao za pug. Ali je namestio mene da sam ja to uradio, što ja to nisam uradio. Tako je. Traktor je njegov, plug je njegov. Ja sam predsjednik da budem ugledan građanina, ne kao on što je to uradio. Oni mi ste rekli, ja vam verujem, evo, 100%. Evo, kaže... Dobro, ali mu je valjda Milan rekao, ograđujem se, piše u ovome, šta će ti Belgijanac ovamo? Eto, nismo čuli, to nismo čuli, to nema prava on na to. Nema prava. Nema, a ovo što je pa uradio, to je za svaku osudu. Znači, mi osudimo... A da li je moguće da Milan... Veže psa i da ga voda kroz selo. Pa ako si normalan, nije moguće. Pa ako je pod maliganima bio, moguće da nije ni razmišljao. Druga, u stvari, on nije ni na biračkom spisku, niti mesto boravka ima ovde. Ali ovakve... Nije ni bitno, ne opravdava to. Ma jeste mnogo bitno. Jeste mnogo bitno jer on na ovako zdravu mestu zajednicu, na savet, evo mi smo svi ovde. To je kompletni savjet. Za 3 minuta se mi nađemo kada imamo problem. I dobar, i loš, i sve. Sport, kultura. Okej, da. Mi nemamo ništa protiv. Ali, da on podreva tako i da na kraju ispadne Veselinović Tihomir, predsjednik savjeta. Mi smo svi članovi. Ja vodim infrastrukturu. Ovo su ljudi koji vode.
Tijana svršeni književnik, ovaj, završila je prosvetu za prosvetnog radnika i tako dalje. Pa ti pone malo ima auto da. I ne želimo da imamo posledice. Baš sada. Na 7-8 dana, 5-6. Dobro, ali ja bih vas molio da tu politiku i te izbore u ovom razgovoru sklonimo, jer... Ne, ali sva što ide, gospodine Paunoviću, sva što ide sada na društvenim mrežama, mi nismo spavali cele noći zbog toga. Dobro, ja sam došao da se čuje, sinoć sam dobio kasno to, ja bih došao kod tih umira, ali bilo kasno. I imao sam neke druge obaveze, ne mogu stignem svud. Evo da čujem damu. Da, recite mi kad su psi u pitanju. Pre svega, prvo što se tiče vesti. Senzacionalistički se koristi vest i okarakterisali smo predsjednika mjesne zajednice, iskoristili. Tako da, da se politizuje vest. To je velika greška i ja sam se izvinio čovjeku. Ali stvarno. A s druge strane, drugog čovjeka određujete epitetima kao humanista. Vi ne znate to. Vi ne znate situaciju u selu i situaciju sa psima. Da biste označili njega kao, ne znam, i ljudi su kasnije pisali ološ, zlotvor, zbog tih vesti, a da se čovjek dole, taj Robert, navodi da je on, ne znam, humanista. Pa dobro, znači, ako čuva pse i vodi računa o njima. Tako je, ali ne možete da znate da je on, ne može on da se odredi samo kao aktivista SNS-a, predsjednik mesne zajednice i da mu se pritom dodaju epiteti kao... Nigde nije, molim vas, prva rečenica moja u informaciji je da nema politike. Da, i u naslovu je nema politike. Baš i ne treba da ima politike. Ali zašto pominjete vi onda politiku? Zato što smo gledali sinoć video. Koji video? Video, ne znam koji je bio, Čedica. Čedica i Darko Bojović. Gde se prvo snima? Da li ste videli da sam ja pisao o politici? Ne. Molim vas, to što drugi pišu, to ja sa tim nemam veze. Svakako, pažljivije sa tim. Molim vas da budemo iskreni tu. Da. To neću ta imena opominjem. Možda se ja ne slažem s tim što su oni to napisali, a vi ste u pravu jer ste to tamo videli. Baš ne treba da se politizuje, samo prvo sam to htjela da kažem. Okej, u pravu ste. Što se tiče pasa, lepo je rekao predsjednik mesne zajednice, osuđujemo da se uopšte veže neki pas, da se maltretira kao i svi normalni ljudi koji osuđuju nas. Živa bića. Naravno, da li bilo koja životinja u pitanju, nije u redu tako postupati. Najbolje je da svakako predsjednik mesne zajednice nije bio na tom klipu. Da to nije uopšte čovjek koji je vozio taj traktor. I tu je u stvari, da kažemo, i srž problem. Nije čovjek vozio taj traktor, nije on vukao tog psa. Tako je, nedostatak. Tihomir nije, to smo definisali. I da vam kažem, ja sam dobio informaciju od ozbiljnih ljudi. Da. Nisam dobio informaciju, moja greška što odmah Tihomira, ja sam razgovarao sa vama. Sinoć, da, to je bilo nekde oko 9. Ja i dogovorili smo se da dođem, tako da. Ja sa svoje strane to, vi ste u pravu. Tako da, sad mi rešite kako se zovete. Tijana Hristov. Gde radite? Radim trenutno, sam angažovana kao mladinac u obući metro, ali sam po struci filolog. Filolog, bravo. Diplomirani su. Da, odlično. Pre svega da iskoristim priliku da kažem da u zadnjih godinu dana, od kako je ovaj savjet ovde izabran, stavljen, selo je, a može i meštani da posvjedoče o tome, nadam se, doživjelo preporod. Imali ste i ekipu u futbolu, odlično. Tako je, futbolski klub je odličan, turnir je odličan, radi se na infrastrukturi dole, asfaltirano, stanica je postavljena i sve to. Voleo bih da ljudi koji su davali komentare i koji su pričali, i svako ima pravo na svoje mišljenje, ovo je slobodna zemlja, naravno, ali mislim da treba da se prvo informišu, da prikupe činjenice, da vide kakvo je faktičko stanje, kakva je stvarna situacija, da se, na primjer, možda ko hoće utvrdi identitet ko je vozio traktor, kako što, i da se onda komentariše, a da se ne koriste nešto što nije potrebno. S druge strane, isto i ja bih da se pridružim mišljenju, osuđujem bilo kakvo nasilje prema bilo kojim vrstama životinja, da li u pitanju zlatna ribica, polarni medved, pas, mačka. Tako je. Sve to je živo biće, mi smo odgovorni kao ljudi za planetu i za ta živa bića. E, ja sam ga zato nazvao humanistom. Sve ostalo što on radi, ja ne idem za njim i ne vidim što radi. Oni su bili kod mene i za mene su bili interesantan par, on iz Belgije, ona otišla tamo, vratili se ovde i oni su kao nekakva poruka svetu.
veoma interesantne za vas. Bergijanac se vratio u Blato. Ima tu pozitivne stvari. Nije korektno da mu neko kaže šta će ti iz Belgije ovde. Naravno. On baš nije rekao pred mene sad. Možda mu je nekad rekao, ne znam. Dobro, da ne svalimo sad sve na Milana, ono što je uradio je činjenica. Ukoliko bude hteo, neka se javi, ja ću razgovarati.